Nešto fali. O, tačno. Dođi kod mene. Slušam, gospođice. Ofarbani dvorac. Radi. Razumeo sam vas. Odmah krećem. Vaš dvorac će biti najlepši i veoma skup. Dodat ću što više zlata, tako je. A sad ću uzeti roze farbu. Da, ova boja je prelepa. Siguran sam da će vam se dopasti. I gotovo. Kako vam se sviđa, gospođice, ili? Oho, to je još bolje nego što sam zamišljala. I evo još nešto. O da, obožavam drago kamenje. O, hoću i ja. Marš odavde, komšinice. Ovo nije za tebe. Ukrasit ću svoju kuću sa ovim. Da, ovako izgleda još skuplje. Oduševljena sam. Jao da, i treba mi obavezno kruna. O, lepota. Sviđa mi se. A? Šta je ovo? Prestani odmah. Je li to farba? Da, odlučila sam i ja da farbam svoj dvorac. Ovo je jako zabavno. Baš mi se sviđa. Tada, gotovo. Ali to još nije sve. Čekajte da nađem nešto. O, evo ga. Da, to mi odgovara. Dakle, došlo je vreme da ukrasim dvorac. Da, neka nije toliko skup, ali sigurno će biti lepši. Vidjet ćete. Da, tako je. Još par dodira. Super. Zadovoljna sam. Phoebe, gledaj. Što je to sa njom? Odmah sredite me. Tako je bolje. Izvolite, ovo je za vas. Baš vam hvala. Da, nema na čemu. Dakle, moja draga, pogledaj kakav dvorac sada imaš. O da, moja lutka je oduševljena. I moja isto. O, kakva lepa fontana. Stavit ću je ovdje. Nadam se da će se moje lutki svidjeti. O, kako si lepa. Ja obožavam te, jel znaš? Šta? Pa šta? A bolje pogledaj ovo. Sad ću ja napraviti svoju fontanu. Da, to je baš moćno. I moja lutka je oduševljena. To je najvažnije. Cool. Jesi vidjela? Ova fontana je bolja. To je smiješno. Kod mene. Šta je bilo? Okrenite dvorac. Može, bit će urađeno. Pritiskam. O, da, to je zaista super. Okej, vreme je da odaberem interijer. Krenut ću od prvog sprata. Mislim da je ovaj pod najbolji. Odličan izbor. Da. Hajde da nastavimo. Uveravam vas, imat ćete najskuplji, najbolji i najlepši interijer. Okačit ću zavese, staviti modnu pistu, lusteri i tepih. Da, to će biti najbogatiji dvorac na svetu. Pa, gospođice, kako vam se sviđa? O da, to je baš ono što sam htjela. Izvoli, dođi kod mene, moja lutkice. Pogledaj kako je ovdje divno. O da, drago mi što ti se sviđa. A evo tvojeg prijatelja. Ćao svima. Hajde da odsviramo prelepu muziku. Vaš dvorac je veoma lepi i vi ste lepi. Hvala, baš mi je drago da čujem to. Muzika je prelepa, bravo. Ovakva smešna priča. Smiješno. O, kakva dobra žurka. Hajde, mala, idi kod njih zabavit se. Zdravo. Gde si pošla u takvo deći? To je presmešno. Ne plači, mala. O, tačno.
Sad ću raditi nešto zanimljivo. Fuj, ovo nam ne treba. Uzet ću lizalicu i pen. Da, to je ono što mi treba. Istopit ću lizalicu. Super! A sad ću napraviti lep pod. Da, gotovo. A vreme je da pojedem nešto. A ovo mogu zalepiti na zidove. O, izgleda baš dobro. I stavit ću zvučnike. Ovo ide ovdje. A ovo ću okačiti na plafon. O, tačno. Treba će mi moja čarapa. Skinut ću je i napuniti peskom. Aha, tako je. Eto, dobili smo super vreće za sedenje. Drugari, došlo je vreme za muziku. Hajde da plešemo. Ne mogu da verujem, ova žurka je predobra. Ova muzika je stvarno dobra. O, da? Jao, i meni se pleše. To je jako zabavno. Ej, Phoebe, dođi kod nas. Šta? Nema šanse. Dobro, ne moraš. Sad ću te očešljati. Tako je. O, kako mi se spava. Jao, jadno. Sad bih neku mekanu posteljinu. Da, shvatila sam. Znam šta da radim. Sad ću napraviti za tebe svetlu i udobnu spavaću sobu. A vreme je da napravim krevet. A bit će mnogo sladak. A veruj mi, imat ćeš najbolji krevetić na svetu. Na njemu ćeš moći da se odmaraš. Svidjet će ti se. Aha, krevet je spreman. Dodat ću čebe i jastuke. O, da, ispalo je super. Sve spremno. O, šta je to? O, kako si sladak. Divno. Čekajte, až tako? Da? Lezi, moja draga. Odmaraj se. A ja ću u međuvremenu napraviti udobno mesto za našeg novog prijatelja. Da, što više zelenila, bit će bolje. Stavit ću ogradu i eto. Cool. Lutkice, sad imaš novog prijatelja. A nadam se da će ti se dopasti. Što? Wow, to je super. Imam kućnog ljubimca. Preslatko. O, to je divno. A šta? Kako ti se sviđa, Sheila? Pogledaj kakva prelepa spavaća soba. Moja lutka čak ima i garderobu. O, da. Šta misliš, draga? Jeli? Wow, ovo je divno. I meni se jako sviđa. A, dobro je što su svi zadovoljni. Ne, ovo nije to. Ne, bre. Da, ovo je baš ono što mi treba. Sad ću napraviti pravi bazen. Ovo će biti prelepa zona za odmor. Dodat ću par detalja i to je to. Sve spremno. Moja lutka će moći da uživa tu. Da, hvala. Ovo je vaša plata. Super. Dakle, draga, a vreme je da plivaš malo. Uživaj. O, da, to je divno. A dakle. A zalepit ću ovo ovdje. Aha. A sad mi trebaju sunđeri. Evo ih. Od njih ću napraviti lep kauč. Cool. Baš mi se sviđa. Dodat ću sto, cvetić i uključit ću video. Ovo je tvoja soba za uživanje, Lutko. Odmaraj, draga. O, kakav dobar video. Super. Drago mi što ti se sviđa. Wow. Sheila, možemo li mi kod vas?
Pa naravno, hajde! Ovo je zaista zabavno, baci 5! Vidi naše... Sad čim da ukrasim kuću kad nemam ništa. Ovoj paučini tu nije mesto. Možda ću u smeću naći nešto zanimljivo. Šta da radim? Kolač. Baš ukusno. Šteta što je bio posljednji. Šta? Fuj, kako možeš da jedeš to? Mirno, devojke. Ovaj kolač mi je dao energiju i došla mi je nova ideja kako da ukrasim kuću. Sjećam se da sam sinoć u smeću vidio lepo pakovanje za poklone. Evo ga. Da, tu su i novine i pakovanje od jaja. Pogledajte koliko svega sam našao. Svaka mi čast. Šteta što nemam lepka. U stvari, što će mi lepa kad mogu samo polizati papir? Ja sam genije. Zaboravio sam na krov. Kako je dobro što sam našao sve neophodno. Da, ovako krov izgleda mnogo bolje. Pogledajte, devojke. Bravo, Mike. To je jako ružno. Šta? To ćemo još vidjeti. Nisam još završio. Šta je smislio? Šta će ti karton? Od njega ću napraviti slatku jelku. Sad čekajte. Evo je. A sad ću je ukrasiti. O da, to je preslatko. Zar ne? Usput, ja jako volim jabuke. Imam celu kesu jabuka. O da, mogu i da jedem i da ukrašavam jelku. Mislite, pošto sam siromašan, neću imati ukrasi? Kako da ne? Nacrtat ću ih. Evo zvezda. Pogledajte. A jelka je divna. Zadovoljan sam. Jao, zašto ne gori? O, pogledajte šta još imam. To izgleda mnogo dobro. Da, svaka mi čast. Naduvat ću još jedan. Tako je. A sad, preterao sam i balon je pukao. Napadaju gospođica Britney, spasit ću vas. Hej, stani, Henry, sve u redu? Samo je pukao balon. Nije bilo nikakve eksplozije. Sljedeći put nemoj me sramotiti. Slobodan si. Znate na što me podsjeća ovaj beli papir? Liči na sneg. Da, sad će moja kuća biti još lepša. Da, tako je. Čekajte. Od ove rolne ću napraviti teleskop. Britney čačka nos. Vidim sve. Ups. Dobro, ne boj se, neću nikom reći. A šta radi Mandy? Ona kao uvijek daje autograme. Trenutak. Eto, izvolite. Ne tako brzo, prijatelju. Pomozi mi da ukrasim kuću, onda ćeš dobiti autogram. Razumeo sam. Dobro, sad će sve biti spremno. Odlično, čekam. A možeš početi da farbaš krov? Naravno, za vas ću učiniti sve što poželite. Nije nikakav problem. Tako ste lepi. Ne mogu da skinem pogled sa vas. O Bože, ups. Jao, kako sam se umorila od ovih fanova? Je li to sve što možeš? Čekajte. Stavit ću još ovu lepu rasvetu. Da, baš je lepa. Jel vam se sviđa? Meni mnogo. Hvala. Ali to još nije sve. Doneo sam vam još roza jelku sa velikim zvezdama. Jel vam se sviđa? Recite. To je super. Evo vaš autogram, ali nikakvih poljubaca. Doviđenja. Ćao, čao. Fuj, odvratno. Kako divna jelka. Nedostaje samo snega. Tačno. Zdravo. Hvala puno. Čekam. Da. Zdravo. Hvala još jednom. Sada imam sve što mi treba. Kakva lepota. Oduševljena sam. Evo vaših para. Baš sam zadovoljna. A vreme je da
stavim novu bundu i da zapalim par selfija u svom novom dvorištu. Ćao svima! A majki i ja smo već ofarbali naše kuće, a Britney je odlučila da je izgubi. Veoma smešno. Halo, hitno mi treba pomoć. Da li možete da ufarbate krov moje kuće sa helikoptera? Super, a dobit ćete nagradu. Ajde, čekam. O da, takva lepota. Baš mi se sviđa ova zlatna boja. Ćao, čao, hvala još jednom. O, a znam, ko će mi još pomoći? Ćao, dragi. Ti si najbolji dizajner u ovom gradu. Imamo izazov, treba mi tvoja pomoć. Šta misliš o mojim konkurentima? Pogledaj. Pa? Da, slažem se. A šta misliš o njenoj kući? Da, ni nešto, ja tako mislim. Treba mi tvoj genijalni ideje. Počet ću od crvenog samota. Baš je modern sad. Pretvorit ću tvoju kuću u jedan veliki novogodišnji poklon. Tako da će da sija jače od zlata. Usput imam nekoliko poluga zlata koje će učiniti moju kuću ne samo najlepšom, već i najskupljom u gradu. Da, tako je. Šta misliš? Meni se jako sviđa. Dodat ću još par detalja. Tako je. O, za malo da zaboravim. Ovo je novogodišnje čudo. Kako ti se sviđa ova bela jelka sa zlatnim ukrasima? Wow, to je predivno, ti si genije. Baš sam ti zahvalna. A nema na čemu. A mislim da moje zlatnoj kući nedostaje samo kiša od para. Da, tako je. Super. Hvatam. Hej, lopove! Nemoj krasti moje pare. Idi u svoje dvorište. Marš! Imamo izazov i sigurna sam da ću pobediti. Pogledajte, moja kuća je savršena. To je tek početak, lepotice. Ukrasili smo kuće s polja, a sada ih moramo ukrasiti unutra. Na pod ću staviti tepih. A za zidove mi ne treba ništa. Samo farba i moje ruke. Da, ukrasit ću zidove otiscima svojih ruku. Izgledat će baš zabavno i neobično. Gledajte, baš mi se sviđa. A sada treba dodati malo zelene boje. Tako je. Wow. Zatim ću dodati žutu boju i crvenu. Ne trebaju mi nikakvi dizajneri, ja sam najbolji dizajner. Police ću napraviti od kutija. Tako je. Unutra ću staviti svašta nešto. Da, divno. Još malo. Super. Gledajte, ovo je Deda Mraz. Za malo da zaboravim. Gde? Evo ga. Neka visi tu. Znate koga ću napraviti od ove stare lampe? Nikad nećete pogoditi. To će biti mali Sneško. Zar to nije preslatko? Da. Stavit ću mu šal. I to je to. Neka bude tu. U nekim novinama sam video pogled na alpsko selo sa planinama, kućama i šumama. Da, baš to mi treba. Hoću svaki put da se divim ovom lepom prirodom. O da, divno. Ja umorio sam se. Piću kolu i uživati u svojoj novoj kući. Usput, da li želite jedan lifehack od mene? Od limenka mogu napraviti ovako dobar stočić. Sada imam sve potrebno za novu godinu. O da, ja sam presrećan. Dodat ću još nekoliko detalja. I to je to. Moja kuća je savršena. Zaboravio sam na vreću za sedenje. Sad je sve tačno savršeno. Od čega da počnemo ukrašavanje kuće?
Prvo ću staviti na pod mekani tepih da bi me grejao, a na zidove ću okačiti lepe zvezde. O, da, preslatko! Ja li gde da čuvam svoje krune sa takmičenja lepote? Tačno! Napravit ću lepe police u obliku srca. Preslatke su! A dijamanti na kruni će sjajiti i stvarati divnu atmosferu u kući. O, da! Ukrašavati kuću je tako zabavno! Pogledajte, a ovo sam dovezla iz Pariza. Preslatko! Ovo ćoše ću staviti stočić sa ogledalom. Da, ja sam mnogo lepa. Tu ću raditi sebi manikir. Pitam se, hoće li stati ovdje sva moja šminka? Sad ću proveriti. Ajde, tako, još malo. O, sve stalo super. A za Božić moje roditelji stavljaju čarape za poklone. I ja ću raditi isto. Da, ispalo je divno. Nešto nedostaje? Tačno, trebaju mi jastuke. O, da. Baš mi se sviđa moja nova kuća. Oduševljena sam. Sada mogu da zapalim selfie. Kako sve užasno izgleda. Treba to hitno popraviti. Prvo ću staviti jastuke na pod. Odlično. Da. Okačit ću ove zlatne zavese na prozor. Divno. O, ali to još nije sve. Treba mi još crvena zavesa. O, divno. Moja soba izgleda baš skupo. Dodat ću još ovo. Divno. I zvezdicu u sredinu. Preslatko. O, kako sjaj. Oduševljena sam. Dugo sam razmišljala koje police da stavim, a onda sam odlučila da mi trebaju police u obliku kruna, jer sam ja kraljica. Da. Jedva čekam da mi neko dođe u posjetu. Hoću da vidim njihovu reakciju na moj dizajn. O, to je savršeno i ja imam baš dobar ukus. Najbolje od svih. A tu ću staviti stočić. Na njemu će biti anđeo. O, divno. Dodat ću još par detalja i to je to. A na zidu će visiti televizor. Da. Hoću da gledam novogodišnje filmove. Obožavam ih. Baš cool. O, to mi je omiljeni trenutak. Dakle, vreme je za spavanje. Uskoro će doći Deda Mraz i doneti vam poklone. Spavajte, deco. Šta da poklonim Britney? Mislim da će joj se dopasti ovaj zlatni poklon. Za našu kraljicu lepote Mandy također imam dobar poklon. Ups, mene nema ovdje. Santa! Jeste ga vidjeli? Upravo bi ovdje. Donao nam je poklone. Jao, to je burger iz mojih snova. Više neću biti gladan. Hvala, Santa. Wow, i meni se sviđa moj poklon. Odavno sam htjela takvu roza lizalicu. Izgleda prelepo. Wow, super. Kod mene je torta u obliku para. Kako je slatka. O, baš mi se sviđa. Šta? Drugari, gledajte, ne mogu da verujem. To je Deda Mraz. Leti na severni pol. Srećna Nova godina! Hej, Wednesday, hajde sa nama. Skidamo poklopat zajedno. To je Huba Buba, još i čarobna. Ajde da izvučemo kartice. Ja ližem. Ja grizem, cool. Ja nemam ništa. Prokletstvo. Jelen, ne brini.
Ja ne želim da slušam to. Dajte mi žvaku. Hoću da je probam. Dakle, ja ližem. Maksimalno ću iskoristiti tu priliku. Ova žvaka je zaista čarobna. Pogledajte, mogu sama izabrati ukus. Da, taj ukus mi odgovara. Sad ću probati. O, divno. O, jezik mi je postao ljubičasti. Niko to nije video. Enid, uzmi. Ajde, samo što hoću da promenim ukus. Okay. Dakle, o ne, samo ne ljuto. Šta još ima? O, bombone njorc. Da, to mi se sviđa. Sad ću da probam. Da, a sad ću da naduvam balon. O, pa to je žvaka. Uspela sam. Ups, pukao je. Oho, koliko bombona njorc. Nisam očekivala to, ali baš sam srećna. Oho, Enid, daj meni. Ajde, nemoj biti cicija. Šta? Ali nama to neće biti dovoljno. Enid, baš si bezobrazna. Izvinite, drugari, ali tog ni meni neće biti dovoljno. Super. Plašim se da skidam taj pokopac. Imam loš osjećaj. Wednesday, hajde ti. Dobro. O, kako odvratno. Okrećemo kartice. O ne, ja grizem, fuj. A kod mene opet ništa. Kakva šteta? A ja ližem. Pa šta je to? Ko mi je to stavio? Dajte mi svoju krofnu. Ona izgleda užasno. Ja mrzim brokoli. Miriše odvratno. Zatvorit ću nos i polizati. Kao da sam polizala travnjak. Užasno. Enid, hvatej, sad ti. Stvarno? Okej, moram da zagrizam to. O, ideja. Dodat ću malo svog stila u to. Šlag i slatke konfete. Da, to će biti baš ukusno, sigurna sam. Wednesday, vidiš šta je smislila? Eto, sada to izgleda malo bolje. Mogu da jedem. Probat ću. O ne, izgled je lep, ali ukus i dalje odvratan. Sad ću povratiti. Šta da radim tačno? Da vidim šta je u rancu. Ništa od ovog ne odgovara. Enid, sad čekaj još par minuta. Ne mogu više da čekam. Postalo mi lakše. Hvala. A ovu krofnu ne želim čak ni da vidim. Rešeno, ja ću skinuti pokopac. Imam srećnu ruku. Ili ne? Kako gadna torta. Šta je kod mene? Ništa, dobro je. O ne, ja opet grizem. Neću. A ja ližem. Pa okej, to nije loše. Ja sam prva. Torta izgleda prelepo. Probat ću fil. Kako prijatan ukus. Sviđa mi se. Treba polizati ceo fil. Da, zadovoljna sam. Wednesday, stani, šta tu radiš? Nemoj da me prekidaš dok uživam. Dakle, ja sam završila. Sad je tvoj red. Hilda, više mi se ne jede to. Posebno nakon toga što si je polizala. Imam ideju. Ćao, Gendry. Možeš da mi doneseš svoj proizvod? Super, čekam. A ko je to? Ćao, Gendry. Jesi donao? Pokaži. O, da. To je baš ono što mi treba. Koliko slatkiša. Uzet ću ovo. Ovo. I obavezno ovo. Možeš uzeti svoje pare, Gendry. Ćao, vidimo se. Hvala. Enid, imaš tako čudnog prijatelja. Misliš? Gendry je najbolji drug na svetu. Uvek mi pomaže sa slatkim. Dobro, sad ću lepo ukrasiti tortu. Eto, sada izgleda mnogo bolje. Wow, Miley, to je mnogo lepo. Da, i meni se sviđa. Jako ukusno. Da li bi mogli da ne radite to ispred mene? Fuj. Ja ću da dignem. Ja još nisam otvarala. Okej.
Pa može. Običan čips. Da vidimo kartice. O ne, ja grizem. A ja ližem. Lako. A ja ne radim ništa, super! O! Dakle, ne brini, uspećeš. Ili ćeš izgoreti. Ja ću da počnem. Dakle, sad ću polizati ovaj čips. Ja obožavam ljuto. Da. Divno. Jao, kako ljuto. Ja sam već zaboravila te osjećaj. Gori mi jezik. Ideja. Imam led. Da, imam ga u frižideru. Odlično, to će mi pomoći. Hajde brže. O da, postalo mi je bolje. To se može skloniti. To je to. En, sada ti. Kako da pojedem to? Juj. Došla mi je genijalna ideja. Uzet ću mleko. Zatim ću močiti čips u mleko. Mleko će upiti sve ljuto. A ja ću pojesti običan čips. Da, lako ću ga pojesti. Ko će ovo da pije? Zar ja? Nisam planirala to. Okej, popit ću. Jao, o ne! Sve mi gori u ustima. Sad će biti požar. Šta je to bilo? Kao da smo u paklu. Neću da vas čekam. To su moje omiljene bombone. Žele oči. Odlično. Hajde da vidimo kartice. Da, ja grizem. Ja ližem, nije loše. Kod mene ništa. Užas. Ja ću da počnem. Treba će mi jedan lifehack. Spojit ću viljuške i traku. Dobit ću prste viljuške. Tako mogu uzeti odmah svi oči i polizati ih. Gledajte, zar to nije genijalno? O, da, prelepo. Baš mi se sviđa ukus. Kao da imam ruke sa očima. Divno. Enin, molim te, ne liži sve, stani i preklinjam te. Neću da jedem bombone sa tvojom pljuvačkom. Molim te. Završila sam. Treba vratiti bombone u činiju. Jo, nešto neće. A zar ću zauvek ostati sa njima? Samo ne to. Hoćeš da jedeš sa mojih prstiju? Pa ne. Sad ću skinuti sve bombone. Jao, ligave su, fuj. A više neću da ih jedem. Ne želim da se otrujem. Ideja. Treba pogledati kroz mikroskop. Sad ću da vidim. Ojoj, koliko mikroba. To se ne sme jesti. Šta da smislim? Tačno. Imam antiseptik. Sad ću ubiti sve mikrobe. Odlično. Poprskala sam sve bombone. Sad su bezbedne. Hvala, drugari. Sad ću da probam. Kako ukusno. Svaka bombona je tako divna. Sad ću progutati jezik. Koliko je to ukusno. Blago meni. Da, blago tebi. Šta je ovaj put? Super. Lizalica sa letećim mišem. Hajde da okrenemo kartice. Šta je kod mene? Ja ližem, ne. A ja grizem. To je još gore. Kod mene ništa. Sreća me je napustila. Okej. Jel ja počinjam? Jeste sigurni? Ali ne želim. Lizalica je tako velika. Dobro, probat ću. To je ukusno. Slatko. Nemaš mnogo vremena, požuri. Dobro. Uzmi. Super. Hvala. Sad ću da probam. Da. To je zaista ukusno. Nije lagala. Sviđa mi se to. Wednesday, hajde da se igramo. Hajde dok Enid jede lizalicu. Hajde da radimo tretmani. Dobro, shvatila sam. Jesi možda za Uno? Super. Vidi, došla je do letećeg miša.
Šta je? Šta nije u redu, En? O, ne! To je leteći miš! Za malo ga nisam pojela. Eto, ali zalica se razbila. Šta se dešava? Bežimo! Slobodna sam. Ćao. Bila sam zarobljena u lizalici. Hoćeš možda? Ne moraš. Recite, kako pijete krv? Sad ja otvaram. O, pizza! Gledamo kartice. Da, ja grizem. A ja ližem. Super! A kod mene naravno ništa. Nervira me već to. En, daj mi svoju karticu, a ti uzmi moju. O, pare! Da, može. Izvoli. Šta? Kakav je to zvuk? Jo, ne smemo da se menjamo. Dobro, onda vrati pare. Ups, ne znam gde su. Ja ću da počnem. Obožavam picu. Treba je polizati dok se nije ohladila. Baš ukusno. Htjela bih da je pojedem, ali ne mogu. Gotovo. Jo, pepperoni mi je ostalo na licu. Vraćam. Eto, izvoli. Jo, pizza izgleda odvratno. Wednesday, uzmi. O, to više niko neće da jede. Dobro, probat ću. Jao, ružno. O, našla sam pare. Takve mi već ne trebaju. Enid, hoćeš? Naravno. Došla mi ideja. Neka brojalica odluči ko će da otvara. Ne, ja ću otvoriti. O, kola ni loše. Uzimamo kartice. O, ja grizem to. A ja ližem. Super. Kod mene ništa. Šteta. Ja počinjem. Jedva čekam da probam. Otvaram i pijem. Ej, zašto neće? Čudno. Pa to je žele sa ukusom kole. O, da, treba ga istisnuti. Kako ukusno. Ne, zaustavi se. A ja? Okej, ne ostavljaš mi izbora. Nedavno sam naštrila testeru. Sad ću odseći nogicu tvoje stolice. Ćao, En. Hvala ti. Probat ću. Nemam dovoljno snage. Ti si slabić. Vidi je. Nije tačno. Uspeću. Tišina. Treba će mi pomoć. Dakle, stavit ću flašu unutra. A sada uvrnuti. Pogledajte, žele izlazi. A ja skoro ne radim ništa. Sad ću da probam. Baš ukusno. Želim još. O, Wednesday, super smislila to. Svaka čast. Prelepo. Skupit ću sa stola uz pomoć kašike. O, da. To izgleda prelepo. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve. Wednesday, hoćeš nama dati? Ne, to je samo moje. Sklonite se. Sija? Mučiti se sa farbom ni za mene. Ovoj ogradi očigledno nedostaje zelene boje. Sad ću osjetiti moć mog podrigivanja. A da, tako je bolje. Ups, dama je još ovde. Kako nekulturno. Nisam o takvom komšiji sanjala. Okej, vreme je da se zabavim i da ukrasim svoju novu kuću. Onda će mi se sigurno podići raspoloženje. Evo moje palete. Vreme je da dodam boje i počet ću od roze. Zatim ću dodati malo plave i žute. O, da, odlično mi ide. Oduševljena sam. A šta to radi moj komšija i zašto se popeo na krov? Ne boj se, lepotice, neću pasti. Samo ću učiniti moj krov tajanstvenim. Savršeno. Jo, komšije se ne biraju, šta ću?
O, tačno! Moram i ja srediti krov. U tome će mi pomoći moj konopac. Ja! Da, mislim da će ovaj oblak odlično izgledati na krovu. Kako je to uradila? Izgleda da sam iščupao svoju kosu. I to je dobra ideja. Da, sada moja kuća izgleda još zlokobnije. Ups, ogladnio sam od tog posla. Gde je moj ručak? Obožavam bubašvabe. Stani! Nemoj jesti bubašvabu. Ne bojte se, neću vas povrediti. Imam drugi slatkiš za vas. Izvolite. Šta je to? Fuj, kako gadno. Ne podnosim slatko. Jeste li dobro? Bežite, slobodni ste. Wow, tačno! Mojoj kući nedostaju krila i velika lizalica u obliku srca. Štete što ih Beetlejuice ne voli. Tako su slatke. Jao, kakva grozna komšinica. Kako može da ukrašava kuću anđelskim krilima? Najbolje ukrasu ovi ogromni rogovi. Da, to je prava atmosfera. Sa ovim prozorima nešto nije u redu. Da, ovako je mnogo bolje. Predstavljam vam moju novu lepu kućicu. Dođite u posetu, ako smete. Jel da, kućice? Shvatila si o čemu sam. Pošto su tvoji prozori moje oči, onda vreme je da napravim vrata u obliku usta. To će biti baš moćno. Stara vrata izbacujem, a sada stavljam gornju vilicu i donju. A također ću nabaviti kućnog ljubimca. Smesti se, prijatelju. To je velika hobotnica. Poješće me. Svaka mi čast, Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. Ćao, komšinice. Upoznaj mog prijatelja. Hej! Uplašio si me, Beetlejuice? Zašto tako boli? To je dobra ideja. Vreme je da ukrasim svoje dvorište. Da, izgleda super. Ali to nije sve. Zatim ću napraviti lepu stazu. Pogledajte. Uđite, dragi gosti. U mom dvorištu će biti najlepše roze biljke. Svaki dan će radovati mene i moje goste. O, da, lepota. Jao, za malo da zaboravim na stazu. Učinit ću je mekanom da bih mogla hodati bosa po njoj. Odvratno. Dakle, vreme je da sredim kuću iznutra. To neće biti lako. Ima puno posla ovde. U ovaj ćošak ću staviti sto. A na njemu će biti ove divne lampice. A tu će biti ormar u obliku groba. O, da. To izgleda divno. A evo moje omiljene bundeve. Nikako ne može bez nje. O, ideja. Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. I posljednji dodir. Da. Sad je sve savršeno. O ne, samo ne to. Jao, kako mekan i tepih. A veoma je zgodno sedeti na njemu.
A zidove ću ukrasiti roze oblacima od šećerne vune. Nedostaje samo slatkog roze stočića i vaze sa cvećem. Ćao! Beetlejuice, šta si uradio? Hej, ti! Cveće uvenulo zbog tebe? Jadne ruže. Dobro je što imam roza medu. Izgledat će odlično ovdje. A ako gladni, poješću žvaku iz aparata. O ne, opet ovaj dosadni komšija. Nije lepo dolaziti bez poziva. Eto ti, marš odavde. To je bilo neočekivano. Barbiko. Tako je. Neka svi znaju da ovdje živi Barbika i vlada ljubav. Divno. Kakva neprijatna komšinica. Šta? Sam si takav? Okej. Hajde da se pomirimo. Ipak smo komšije. Dobro, hajde. Pozivam te na ručak. Prihvatam tvoj poziv. Moram priznati, to je baš lepo. Hoćeš žele bombone? A ti trulu jabuku? Hvala. Svidet će ti se, probaj. A za sebe ne znam. Ove bombone su baš slatke. Fuj, odvratno. Jao, kakav dan. Dobro, što mogu popiti čaj? Slažem se, čaj je super. Wow, kako dobri pokloni. Moja omiljena boja je plava i ja dobijem hranu plave boje. A ja imam crvenu hranu, ali ne želim jesti dečju hranu. A ja volim kokice, ali još nikad nisam probala zelene. Hej, mogu li ja da počnem? Dobro, sad ću probati svoje energetsko piće. Wow, kako moćno! Osjećam nalet snage i imam osjećaj kao da mogu sve. O, da! Opa, teretana! Da, mogu da dignem bilo koju težinu. Gledajte kako mogu. Šta još imate ovdje? Da vidimo. Ne gledaj me. Kladimo se da ću dići to. Vidi kako mogu. Jao, mamice, kakav dan. Hvala, to je bilo super. Idem ja. Gotovo, devojke, nema više snage. Ali sad sam ponovo sa vama. Dobro, na mene red da jedem dečju hranu. Jao, sad svetlom je i paradajzom. Predomislila sam se. Šta je to? Hajde, ja ću ti pomoći, Nikol. Otvori usta. Avion leti u tvoje usta. Fuj, uopšte mi se ne sviđa taj ukus. Gotovo, ja sam probala, sad je na tebe red. Sad čekajte trenutak. Pogledajte moje 3D naočare. Yes! Wow, super! Da li hoćeš takve? Da, hvala. A sada možemo gledati film i jesti kokice. Ali samo ja. Ali molim te, nemoj biti cicija. Kokice su zelene, A znači da su moje? Što? Da li sam sve pojela? To je bilo moćno. Šta? Nikol, a šta je sa tvojim usnama i ušima? Šta? Pogledaj. Jao, i ja sam se obojila, ali u plavu boju. To je neka magija. Kako smešni uši imaš. Devojke, prestanite. Opa, nove poklone. Da, obožavam žvaku Laviz. Nemoguće. To je ceo tanjir sa burgerima. To. Jao, sa ovim treba paziti. Mogu li ja biti prva? Jedva čekam da probam crveni burger. Kladimo se da ću pojesti sve to za pola minuta. Dakle, krećem.
Aha, još malo. Hajde. I poslednji. Da, tako je, uspela sam. Svaka mi čast. Ha, da, ups. Jel, nije mi dobro. O, sad ja? Kako dobar miris. Wow, našla sam lizalicu. Nadam se da će biti ukusna. A? Wow, sviđa mi se. Cool. Mandy, šta gledaš? Imaš svoju hranu, hajde počni. Da, vrlo rado. O, sad ću probati. Žvaka je slatka. O, i slika je baš divna. Kad ću već sresti svoju ljubav? Wow, to je princ. Ćao. Hej, Lili. Okej, prihvatam izazov. Sad ću te naučiti pameti. Jesi spremna? Dođi ovamo. Zašto? Ups, to je bila greška. Hajde da joj pomognemo. Da. Živa sam. Bože, šta je sa vašim nosevima? I sa mojim? Kako zabavno. O, super! Jedva čekam da probam to. I ja? Kod mene su žele bombone Juicy Drop. A kod mene žvaka. Da, obožavam žvaku. Eci, peci, pec, ti si mali zet. Ja sam prva. O, kakav miris. Šta? Crvene jagode su moje. Izvinjavam se. Pa dobro. Šta? Plavi deo koktela ide meni. Pa kako to? O, tu je ostalo malo zelenih kuglica. Bingo! Mogu pojesti uz pomoć slamčice. To je jako zabavno. Kako slatko, oduševljena sam. Hajde, Nikol, sad ti. Vrlo rado. Hajde da vidimo. O, da. Ove bombone su prelepe. Mislim da će sa sirupom biti još ukusnije. O, jao. Nisam mislila da su toliko kisele. Mandy, hajde sad ti. Vrlo rado. Ja sam dobila žvaku u obliku paste za zube. Vreme da operem svoje zube. Da. Šta radiš to? Odvratno? O ne, zašto su zube postali plavi? Dobro, sad ću naduvati balon. Wow, gledajte, i on je plavi. Šta? Je li se i vama obojio vrat? Šta? I nama? Jao, to se ne skida. Opa, nova hrana. Ja imam Kinder jaje, cool. A ja crvenu picu, super. Šta? Šta će mi dugme? Dok vi razmišljate, ja ću probati svoj Kinder jaje. Jedva čekam. Pitam se kakva igračka me čeka unutra. O da, plava čokolada sa ukusom borovnice je jako ukusna. Prelepa je. Oduševljena sam. A sad ćemo... šta? To je buba švaba! Kako smešno! Zabavna igračka! U stvari, čekajte! To nije igračka! Buba švaba je živa! Bingo! O, ideja! Kakav luk! Halo, šta je bilo? Buba švaba u kuhinji, dolazim! Kakav ušes! Bako, spasi nas! Ma tu će biti dovoljno jedne papuče. Marš odavde! To je to! O, hvala, bako. Vidimo se. Ćao, čao. Dakle, jesam sad ja na redu. Okej, ja moram pojesti crvenu picu. Imam odličnu ideju. A šta ako napravim veliki sendvič od pice? Šta mislite, da li će tako biti ukusnije? O, da, kakav užitak. Divno. Wow, super! Come on! Pa hajde da vidimo šta je kod mene. Sad ću pritisnuti dugme.
Zdravo, jeste vi pritisli dugme? Ovo je za vas. To je super neobičan sladoled. Pazite, imam malo iznenađenja u sebi. A čekajte, mamice, plašim se da ga probam. Izgleda jezivo. Kakvu facu ima? To je jako smešno. Wow, pa to je divno. Svidalo mi se, želim još. Wow, gledajte, ruke mi sjaje. Oh my god. Slatpeću, šta je to? Oho, obojile su mi se ruke. Je li mama? Da, i kod nas su. 3, 2, 1 i 3, 2, 1 i 3, 2. O, evo naših slatkiša. Zanimljivo, je li to prsten? A kod mene lubenica. Super! Da vidimo. Šta? Hajde, papir, kamen, makaze. Hajde, pobedila sam, znači ja počinjem. Ja sam dobila lizalicu u obliku prstena. O, tako lepa. O, i baš mi lepo stoji. I baš mi lepo stoji. De. Ma samo mi zavidiš, šta ti je? Dakle, vreme je da probam to. O, to je neverovatno. O, divno. Nikol, što me gledaš? Jedi svoj slatkiš. Naravno. Sad ću probati svoj žele od lubenice. Wow, to je jako ukusno. Mnogo mi se sviđa. Ali koščice neću jesti. Hej, Nikol, pazi, molim te. Izvini. Šta? Ko je to? Hej, ti lopove, imaš svoju hranu. Marš odavde. Dobro. Hajde da vidimo šta je to. O, to je neki neobičan čips. Nadam se da će mi se dopasti ukus. Šta? Mamice! U pomoć! Kako ljuto! Mirno, znam šta da radim. Ostalo mi lakše? Odlično. Baci kocku, svaka nam čast. Hvala vam. Devojke, pogledajte, potpuno smo se obojili. Da, to je baš zabavno. Devojke, čao. Hajde da saznamo šta je mati ispod vaših poklopca. Ema, otvaraj. O, to je torta sa žvakom Huba Buba. Super. To je tako cool. Želim odmah da probam ovu kuglicu. Mari, a vidi, sad ću naduvati veliki balon. Bilo je cool. Stani, skidaj svoj poklopac. Wow, ovo je prava čokoladna torta. Wow, divna je. Ema, hajde da probamo pače naših torta. Da, hajde. O, moja torta je unutra čokoladna. Divno. Wow, a ja imam roze tortu. Nadam se da je unutra isto od žvake. Da, jeste. Mogu naduvati još jedan balon. Divno. I sada imam puno žvake u ustima. Ekstra. Ema, imam ideju. Hajde da se zamenimo tortama. Daj da razmislim. Ne, neću tvoju čokoladu. Ja više volim žvaku. Dobro, onda ću te zavitlavati. Mogu probušiti Emin balon svojom šnalom. Bum! Ne, sva sam lepljiva. Pazi se, Mari. Sad ću te naučiti pameti. Jesi htjela da probaš moju tortu? Izvoli. Šta si uradila? I ja tako mogu. Mari, sva sam u čokoladi. Umazala si me i dobit ćeš duplo. Ti si prva počela. Eto ti. Devojke, šta vam je? Vreme da se zaustavite. Ajoj, da ste videle sebe. Hajde da vidimo šta će biti dalje. Hajde, papir, kamen, makaze. Hej, ja sam pobedila. Da vidimo šta sam dobila. Wow, cela kanta Huba Bube. Izgleda zanimljivo. Oho, liči na ljigavca.
ali ukus je ekstra. Njom, njom. O ne, zaglavila sam se. Ema, pomozi mi. Ajoj, saču, vučem te. To je bolelo. Da, sva sam lepljiva, ali žvaka je ekstra. Ema, prestani da se smeješ. Pogledaj šta si dobila. Wow, to je kante Nutelle, blago meni. Još nikad nisam jela Nutellu kutlačom. To je ekstra. Oduševljena sam. Mada, ne treba mi kutlača. Mogu da popijem svu Nutellu ovako. O ne! Jao, kante je bila preteška. Sve sam prosula na sebe. Ne vidim ništa. Ajoj, baš smo smešni. Aha, hajde da se zagrlimo. Opa, nova hrana. Šta ste dobili? Mari je dobila fontanu od žvake, a Ema fontanu od čokolade. Probajte. Ja ću prva. O, to je divno. Mogu čak naduvati i balon. Ha, cool. Želim još. Sad i ja mogu probati. Ova čokolada je divna. Baci kocku, Mari. O, imam super ideju. Mogu napraviti slatki balon uz pomoć slamčice. Šta je ovo? Izgleda čudno. Sad čekaj malo. Sada mogu od ovog balona napraviti bilo koju igračku. Oho, kakvo slatko kuće, svaka čast. A ja ne mogu praviti takve igračke. O, ali smislila sam nešto drugo. Ne mogu naduvati balon, ali sigurno mogu zalediti čokoladu. Samo treba da napunim slamčicu čokoladom i nacrtam nešto. Mari, vidi kakvu slatku macu imam. Da, baš je slatko. Ne, Mari, ne smiješ je jesti. Ja ću je sama pojesti. Wow, prelepo. Nisam znala da je moja drugarica takva cicija. Ali imam drugu ideju. Mogu popiti njenu čokoladu. O da, baš je ukusna. Ema čak ne primećuje da pijem čokoladu iz njene fontane. Ej, a gdje je moja čokolada? Nestala? Mari, da li si popila svu moju čokoladu? To nisam ja. Onda ću ja popiti tvoju žvaku. Ne, to je moja fontana. Hej, sve si prosula. Jao, devojke, prosule ste žvaku i pokvarili fontanu. Nemojte se svađati. Opet sam se isprljala. I ja isto. Ali to je bilo smešno. Brzo podignite svoje poklopce. Hajde zajedno. O, dobili ste nešto zanimljivo. Šta je Mari dobila? O, da, to je čokoladna flaša kole. Miriše ekstra. O, a ukus je još bolji. Oho, Ema, nećeš verovati. Pazi. Pogledaj šta je unutra. To su Skittles bombone. Pa ne, to su samo moje bombone. Wow, to je divno. Imam još i čokoladnu flašu. Nevjerovatno. A hoćeš dati svojoj najboljoj drugarici malo čokolade? O, divne. A hoćeš mi dati i bombone Skittles? Molim te. Nisam htjela etiketu. Dobro, hajde da vidimo šta sam ja dobila. O, to je honey jelly od žvake. Nevjerovatno. Mari, vidi kakav balon sam napravila. Sad ću ga vezati koncem da se ne isprazni. Eto, sad imam lep roza balon. Vezat ću ga za stolicu. Hoću da napravim što više balona. Žvačem. I duvam. Vežem. Tako je. Odlično mi ide. To je jako lepo. Super. Jo, šta se dešava? Mari, probudi se. Odlećem. O ne, šta da radim? Tako sam daleko od kuće. Hajde da vidimo nove slatkiše. Oho, kod Marija aparat sa žvakom. Cool. A kod Eme aparat sa čokoladicama. Ko će da počne? Ema? Hajde. Trebaju mi novčiće da bih mogla dobiti nešto. Odlično. Ubacujem u aparat i vadim čokoladicu. Da, uspela. Izvukla sam mali Mars. Super. Moram ga odmah probati. Jako mi se sviđa ovakva čokolada. Dobro je što imam još para.
Mogu izvući više ukusnih čokoladica? Da, i još jedna čokolada. Ovaj put sam dobila Milky Way. Wow, a sada Bounty, obožavam ga. A sada imam odmah 4 čokoladice. Što? Da li sam već sve pojela? Mari, sad ti. Konačno. Hej, što mi ne daješ žvaku? A, shvatila sam. Trebaju mi pare. Ali ja nemam ništa. O, tačno. Mogu pozajmiti pare od svoje omiljene drugarice. Naravno. Jo. Sve sam potrošila, a žao mi je. Jao, i šta da radim? O, došla mi ideja. Ja mogu jednostavno razbiti aparat. Da, to je bilo lakše nego što sam očekivala. Eto, sad su sve žvake kod mene. O, da, baš su lepe. A sad ću naduvati balon. Wow, Emma, pogledaj koliki je. Ojoj, Marin, opet smo lepljivi zbog tebe. Jao, da, nisam ovo planirala. Uj. Što si morala praviti tako veliku balončugu? Došlo je vreme da saznamo šta se krije ispod poklopaca. O, to su medvedići. Kod Eme su od žvake, a kod Marije od čokolade. Kako je smiješan. Da, jeste. Hajde da se takmičimo. Ko prvi sve pojede, da je pobedio. 3, 2, 1, počinjemo. Oho, čak mogu i baloni praviti. Moj čokoladni medvedić je isto prelep. Ne, moja žvaka je mnogo ukusnija. Čak izgleda lepše. Dok ti pričaš, ja sam već skoro sve pojela. Ostalo mi je malo pače. Što? Moram požuriti. Da, pobedila sam. To, ja sam najbolja. I ja sam sve pojela, ali ne mogu da progutam. Mari, pomozi mi. Mari, treba mi pomoć. Žvake je previše. Zalepila mi je usta. O, ideja. Vakum guma će pomoći. Hajde. Gotovo. Oho, kakve usne. Što je ovo? Nadam se da to nije za uvek. Baš si smešna.